Orvel pisao, na što smo se svi iznenađivali i mislili, aha, pa mi smo prešli tu crtu. Da, da. Mnogo je više nego što je Orvel. Svaki dan u ovom najezdi dezinformacija. Znate, Katalonija je bila država, Kosovo nikada nije bila država. A što to gospodin Borelj ne primeni tamo? Šta su uradili sa onim Kataloncima kad su se podigli dole? Mislim, znate šta, kako prolazite ova poglavlja ili klastere, odmah imate ravnopravno pravo da, ja ne znam, i on je to nazvao procesom pridruživanja, ubrzanim i reverzibilnim, ukoliko tu ide. Ja sam potpuno ubeđen da će u okviru Evropske unije biti onih predstavnika koji neće glasati za jednu ovakvu ideju. Dobro. Prvo je vi usvojite, prvo je vi usvojite, pa onda izađite. Sa... To potpuno se besmišljava postojanje država. O tome negde govorio i Orban kao lider Mađarske. Onda se postavlja pitanje. Naftni embargo koji je sad uveden tako u Rusiji od strane Evropske unije nije negde prošao. Orban je stavio i Mađarska su stavili veto. Vidimo li da ta Evropska unija ne funkcioniše potpuno jedinstveno i monolitno kada reč o ovim pitanjima? Oni to zovu, čini mi se, šesti paket. Dobro. Koji ne mogu ni primi neko od zvaničnika u Americi i nikoga nije primio. I dobio danas... rekordanje tamo u lokalne zajednice albanske. I danas... Ova opasnost pomije na ovom prostoru. Videli ste šta je tu sve dogovoreno i kako... S jedne strane imate zadovoljstvo kada Erdogan izađe i kaže da će blokirati Finsku i Švedsku u globalnom smislu mira. Dobro. Jer to može bude jako opasan izazov i veliki okidač. A s druge strane imate... Pa nema šta će sve biti, slažem se, ali taj veliki dogovor je nešto što je Orvel pisao, na što smo se svi iznenađivali i mislili, aha, pa mi smo prešli tu crtu. Da, da. Mnogo je više nego što je Orvel pričao. Ovo je mnogo dalje, otišlo i pretnje su mnogo veće. Da se vratimo nekom realnom životu, da budemo menjaju, daj nekom vlast da vidiš kakav je. To što on radi, to je... Mislim, iako, ajde, razumem te političke procese, to su njegove slamke spasa da se zadrži na funkciji. Jer njemu je funkcija očigledno vezana za život. Jednako život. Funkcija je jednako život. Pa, nažalost. Malo se bolje koncentrišite i pogledajte kako se ponaša. Možda je fali kapica samo, jel? Tako da... Da izbjegnemo jednu stvar koja je nama isto problem istorijski. Volimo da istrčimo na prugu na kojoj voz ide preko 200 km na sat. Znači, evo, možete da se čuje preko bubice. Ovaj... Da li je ovo... Skoro da budete sreći što pripadate tom srednjovekonom. Skoro bio u emisiji jednoj o četvorkama koje su rođene skoro kod nas na klinici. I znate koliko je to i požrtvovanje i celoj ekipe i... Ljudska prava muškaraca da budu trudni, mislim, to je već samo po sebi dovoljno... Trivialno. Dobro, ne znam. I absurdno. Pa znate, čak ima i ta zamisao. Da li mi negde ograničujemo time prava tih žena koje, eto, odjednom sami imaju pravo da odlučuju o svom telu? Pa to niko... I ovo, s druge strane, legitimno pravo da svako ima pravo na život. Jer da nije tako, zamislite da kojim slučajem su...